E, ja ću da poželim dobar dan onima koji su nam se sada pridružili i da napomenem da i dalje govorimo o programima Fondacije Tempus i onome što oni rade. Sada je pored mene Dijana Milićević iz Grupe za mlade, informisanje i sport. Dijana, dobar dan. Dobar dan. E, vama je pripao taj zadatak da pričate o partnerstvima za saradnju u oblasti omladine. Evo, da se pretvaramo da baš ništa ne znamo i da baš ništa tokom prethodne sesije nismo čuli. Možemo li da kažemo, dakle, šta je to što vi omogućavate mladima i koje su to vrsta partnerstava? Što se tiče projekata partnerstava u okviru Erasmus Plus programa, to su takođe projekti međunarodne saradnje koji omogućavaju pre svega organizacijama da se udružuju sa organizacijama iz drugih nekih zemalja, znači organizacijama iz Srbije koje se udružuju sa drugim organizacijama iz inostranstva i zajedničkim snagama dolaze do nekog konkretnog projektnog rezultata, naravno unapređujući na taj način i rad sopstvenih organizacija i neka svoja znanja, veštine i slično. Tako da to su takođe projekti koji se, koleginica Martina je govorila o projektima mobilnosti. Međutim, ključna razlika između projekata mobilnosti i ovih projekata partnerstava je upravo u postojanju tog projektnog rezultata. Šta to konkretno znači? Kada kažemo projektni rezultat, uvek napomenemo da taj rezultat negde mora da bude opipljiv, u smislu da je čest rezultat ovih projekata partnerstava, recimo neki priručnik, neka brošura, često neka platforma ili aplikacija za mobilne telefone, vrlo često i neka obuka koja je naravno relevantna za omladinski sektor i za neformalno obrazovanje. Tako da u okviru ovih projekata može da postoji razmena znanja, razmena dobrih praksi, međutim ona ne sme da bude glavni cilj, kao što je to slučaj sa recimo projektima mobilnosti. Koleginica je i dala primjer da vrlo često može da se desi da recimo grupa organizacija u okviru projekata mobilnosti je takva da neke organizacije na projektu prosto podučavaju predstavnike drugih organizacija. Međutim, ovde to nije slučaj, već se polazi od toga da svaka organizacija na projektu ima već određenu ekspertizu u temi kojom se projekat bavi. Svaka organizacija treba podjednako da doprinese izradi tog projektnog rezultata i samim tim, ukoliko postoji razmena znanja i razmena dobrih praksi, ona može da posluži samo kao osnova za kreiranje nečeg konkretnog, ali nema klasičnog, da kažemo, učenja i podučavanja, već je u pitanju neka vrsta istraživačkog rada i naravno svaka organizacija mora da ima dovoljno iskustva u temi kojom se projekat bavi. Kada govorimo i o projektima partnerstava, možemo da kažemo da se projekti partnerstava mogu podeliti na dve grupe, a to su mala partnerstva i partnerstva za saradnju. Mala partnerstva su jednostavni tip projekata, kraće traju, kroz njih se sprovede nešto manji broj aktivnosti i oni su namenjeni pre svega onim organizacijama koje ili nemaju dovoljno iskustva u Erasmus Plus programu ili prosto možda uopšte nikada nisu konkurisale za neki Erasmus Plus projekat, nisu ga sprovele. Tako da u tom smislu su mala partnerstva odličan način za one organizacije koje žele da se uključe u Erasmus Plus program, ne znaju kako. Prosto mala partnerstva su tu da im pruže tu mogućnost. Dobar uvod, da. Da. S druge strane, partnerstva za saradnju su komplikovanje vrsta projekata, duže traju, aktivnosti koje se sprovode su većeg obima i samim tim iznosi koje podnosilac prijave, odnosno korisnik, može da dobije kroz ovu vrstu projekata, svakako su veći. Da, o tome ćemo još posebno da pričamo, moramo i to da objasnimo, da se dotaknemo toga, ali ono što bi sada voljela u prvoj fazi da čujemo, dakle, kakav tip partnerstava je moguć? Dakle, da li govorimo isključivo o organizacije ili organizacije naučne institucije? Što se tiče partnerstava, odnosno konzorcijuma, jer kada kažemo konzorcijum, naravno mislimo na grupu tih institucija, organizacija koje se prijavljuju za ovu vrstu projekata, negde i preporuka da taj sastav konzorcijuma bude šarolik. Tako da dobro je uključiti najrazličitije vrste, da kažem, pravnih lica. Često može da se dogodi i da same škole se prijave sa nekim udruženjem, sa nekom organizacijom ili sa još nekim pravnim licem iz inostranstva i da na taj način
oforme projekat, tako da svakako da preporučujemo da konzorcijum bude što raznovrsniji. Međutim, skrenula bih pažnju da je opet bitan negde kvalitet same prijave. Znači, ne bih savjetovala da neko po svaku cenu uključuje partnere iz nekih drugih oblasti, ako to ne može da se uklopi na pravi način u samu projektnu ideju. Ali svakako ne postoji zapravo neka iscrpna lista organizacija i institucija koje mogu da se prijave, zato što u suštini svaka organizacija, udruženje, institucija, odnosno ustanova, praktično može da se prijavi za ovu vrstu projekata, međutim ovde je više fokus na samoj projektnoj temi. Veoma je važno da projektna tema bude u oblasti neformalnog obrazovanja, odnosno da bude vezana za omladinski sektor. Tako da, zato i kada sam pomenula škole koje pripadaju formalnom obrazovanju, negde je važno da se napravi ta distinkcija. Znači, veoma je važna tema i tip organizacije koji se prijavljuje nešto što nije toliko, da kažem, presudno, nego pre svega aktivnosti kojima se projekat sam bavi i kom sektoru on doprinosi, odnosno koji sektor unapređuje. E sad, i tu kada govorimo o prijavi, ja pretpostavljam da ste im i tu pri ruci da mogu takođe da vam se obrate. Apsolutno. Pre svega, mi se uvek trudimo da sve informacije koje su u vezi sa konkursnim rokovima, sa načinima prijavljivanja, budu dostupne naravno na našem sajtu. Mi to redovno ažuriramo, tako da pružamo svu potrebnu podršku onima koji možda samo razmišljaju da li da se prijave, možda još uvek nisu sigurni, ali svakako mogu da nam se obrate i to je ono što mi i savjetujemo. Apsolutno, to je i naš sajt erasmus+.rs, gde mogu na jednom mestu da pronađu informacije, sažete informacije o svim vrstama projekata, pa naravno i o ovim projektima partnerstava, a zatim naravno uvek mogu da nam pišu i na mail jut@tempus.ac.rs. Mi se trudimo da zaista odgovorimo u što kraćem roku. Ukoliko imaju bilo kakvo pitanje, bilo kakvu nedoumicu ili možda imaju neku projektnu ideju, nisu najsigurniji da li je ta projektna ideja relevantna uopšte za omladinski sektor, uvek savjetujemo da nam pišu. Ono što je takođe odlična opcija za sve one koji su zainteresovani za učešće u Erasmus Plus programu jeste savjetovanje. Znači, uvek postoji mogućnost da organizujemo neko savjetovanje, bilo uživo, bilo online, gde onda i potencijalni korisnik prosto ima dovoljno vremena da nas pita sve ono što mu možda nije najjasnije, da nam predstavi svoju projektnu ideju i da nekako zajedničkim snagama pokušamo da to preformulišemo na najbolji mogući način. Tako da svakako pružamo podršku kad god se to od nas zatraži i eto još jedan savjet da nam slobodno pišu, jer negde bih volila da istaknem da sve mogućnosti koje nudi Fondacija Tempus i događaje i radionice u vezi sa pisanjem ovih projekata potpuno su besplatne. Tako da je to još, da kažemo, razlog više zašto bi trebalo da se nama obrate. Hajde samo da pomenem još jednom adresu. Dakle, to je adresa na koju mogu da se obrate u vezi sa svim što radi Tempus, što smo propustile da pomenemo tokom prve sesije. Ovo je konkretno mail adresa koja je namenjena onima koji imaju upite u vezi sa omladinskim sektorom, odnosno koji žele da podnesu neki projekat koji je u vezi sa neformalnim obrazovanjima. To je naša mail adresa jut@tempus.ac.rs. Tako da, prosto da ne ostane u ušima nekom ko sad ovo sluša i da možda će u nekom sledećem trenutku zaboraviti da ode, da pogleda na sajtu, evo sada smo pomenule, tu je. E sad, kada je reč o temama, rekli ste, dakle, sasvim jasno, to je neformalno obrazovanje, ali da li možemo malo uže da kažemo ljudima koje su to teme, u okviru kojih možda može da se ostvari saradnja? Takođe, vam širok spektar tema. Ne bih sada da deluje kao da neke teme imaju prednost nad nekim drugim temama. Prosto, opet, evo, disclaimer, dakle, nije da favorizujemo neke, samo prosto one kojih se setimo. Da, u suštini tu je uvek aktuelna tema mentalnog zdravlja, zatim medijske pismenosti. Imali smo i korisnika sa jednim kvalitetnim projektom na temu reproduktivnog zdravlja, tako da, recimo, to su neke teme gde može da se kreira neki konkretan projektni rezultat. U slučaju ove teme reproduktivnog zdravlja, korisnik je zajedno sa partnerima kreirao jednu platformu gde mladi imaju mogućnost da
komuniciraju, da govore zapravo o problemima koji se tiču reproduktivnog zdravlja, sve je to naravno anonimno i uopšte imaju mogućnost da se na toj platformi informišu o ovoj temi. Tako da, važno je da napomenemo da svi ti projektni rezultati, evo i ova platforma koju sam pomenula, nije namenjena samo predstavnicima tih organizacija koje učestvuju na projektu, daleko od toga, zapravo i cilj ovih projekata da taj projektni rezultat, konačan proizvod, bude prosto dostupan svima, dostupan mladima i da ostvari jedan uticaj ne samo na nacionalnom, nego i na evropskom nivou. I na taj način se stvara jedna izuzetno kvalitetna, doduše virtuelna, ali opet jedna kvalitetna zajednica mladih koji mogu da komuniciraju na različite teme. Konkretno je ovde bio slučaj ovaj reproduktivno zdravlje, ali koja god tema da je u pitanju, svakako je moguće da se prosto u toj temi izradi neki konkretan projektni rezultat. E sad, budući da ovde postoji ta komponenta međunarodne saradnje, dakle, kada govorimo o tom aspektu, da li tu možda moraju da imaju na umu jedan određen krug zemalja, da li pričamo samo o regionu ili mogu da gledaju malo šire? Tako je. U suštini, sada svi ti uslovi za prijavljivanje zavisi od toga da li govorimo o malim partnerstvima ili partnerstvima za saradnju. Tu bi trebalo napraviti neku razliku, ali kada govorimo o malim partnerstvima, mala partnerstva su takvi projekti da u okviru njih mogu da učestvuju samo organizacije iz onih zemalja koje su punopravne učesnice Erasmus Plus programa. Kada kažemo punopravne učesnice Erasmus Plus programa, pre svega mislimo naravno na 27 zemalja koje su zvanično članice Evropske unije, ali i na još 6 dodatnih zemalja, među kojima i Srbija, koje nisu zvanične članice Evropske unije, ali koje imaju potpuno iste mogućnosti, ista prava u okviru Erasmus Plus programa kao i zemlje članice. Pored Srbije, tu su još Severna Makedonija, Lihtenštajn, Island, Norveška i Turska. Tako da, iz svih ovih zemalja mogu da dolaze organizacije, da se udružuju sa organizacijama iz Srbije i da zajedno rade na nekom projektu malih partnerstava. Kada su u pitanju velika partnerstva, važno je da se opet zadovolji taj neki minimum konzorcijuma. A to je da ukoliko organizacija iz Srbije želi da se prijavi za neko partnerstvo za saradnju, neophodno je da pronađe najmanje još 2 organizacije, odnosno 2 tipa institucije iz 2 različite zemlje koje su punopravne učesnice Erasmus Plus programa. To je taj neki minimum, međutim, u okviru partnerstva za saradnju postoji mogućnost da se u projekat, kada se zadovolji ovaj minimum, uključe i možda neke institucije, organizacije koje ne dolaze iz ovih zemalja koje su punopravne učesnice, već dolaze možda iz nekih zemalja iz regiona. Ono što je važno da se u samoj projektnoj prijavi navede jeste na koji način upravo ta organizacija iz zemlje koja ne učestvuje punopravno u Erasmus Plus programu, kako ta organizacija doprinosi kvalitetu samog projekta. Znači, nije, kako bih rekla, nije previše jednostavno uključiti neku organizaciju iz zemlje koja nije punopravna učesnica Erasmus Plus programa, ali nije nemoguće. Ukoliko se dobro obrazloži, ukoliko se prosto na neki način objasni zašto je ekspertiza tog partnera iz te druge zemlje neophodna za kvalitetno sprovođenje projekta, to je svakako moguće. I da li bi trebalo možda sad ovom prilikom dodatno ohrabriti neke organizacije, evo upravo to, da možda malo više razmisle o tome, da više uključe neke zemlje, partnere koji nisu možda toliko zastupljeni? Apsolutno. Da li ste primetili takav trend? U suštini, organizacije se ne usuđuju tako lako da uključe neku drugu organizaciju iz zemlje koja nije punopravna učesnica Erasmus Plus programa, upravo iz tog razloga što često ne mogu da objasne zašto je to učešće opravdano. I onda se odlučuju za neke možda institucije, organizacije koje su iz zemalja koje su punopravne učesnice, jer prosto naravno oni i tu objašnjavaju njihovu ekspertizu, ali nekako je jednostavnija procedura. Jer koleginica Martina je već govorila o tome da projektne prijave čitaju spoljni ocenjivači, tako da spoljni ocenjivač mora zaista da vidi da ta organizacija iz neke druge zemlje koja ne učestvuje punopravno Erasmus Plus programu, da je neophodna za sprovođenje tog projekta, što često potencijalni korisnik ne može adekvatno da obrazloži. I opet se vraćamo i na kvalitet samih projektnih prijava, na način pisanja, možda je tu posredi prosto
neka nemogućnost da se adekvatno nešto obrazloži, možda se sam potencijalni korisnik ne izrazi na adekvatan način i onda se stekne utisak da učešće takve organizacije nije opravdano, ali svakako ukoliko postoji mogućnost, samo bi trebalo detaljno obrazložiti i dobro, tako da ne postoji nikakva druga prepreka za učešće ovih zemalja. Da, dakle što ste rekli, moguće, samo je potrebno jel, obrazložiti. Jeste. E sad, dotakli ste se, kada ste objašnjavali dakle, vrste projekata i veličine i grantova, možemo li sada to još malo preciznije da pojasnimo, dakle šta su ti mali, a šta su ovi veliki, koliki su to iznosi? Što se tiče malih partnerstava, to su projekti gde podnosilac prijave bira jedno, dve ponuđene sume, a to su bira između 30.000 evra ili 60.000 evra. To konkretno znači da ne postoji mogućnost da se izabere neki iznos između ova dva iznosa, na primjer 35 ili 42.000 evra, već su utvrđeni fiksni iznosi, a podnosilac prijave je taj koji na osnovu složenosti samog projekta, na osnovu broja aktivnosti koje želi da sprovede sa partnerima, odlučuje da li će se u tu njegovu zamisao više uklopiti iznos od 30.000 evra ili od 60.000 evra. Tako da, to su iznosi koji važe za mala partnerstva. Kada su u pitanju velika partnerstva i duže i traju. Recimo, mala partnerstva mogu da traju do 2 godine, a velika partnerstva i do 3 godine. Tako da se tu očekuje da se sprovede veći broj aktivnosti, aktivnosti su kompleksnije, sam istraživački rad i projektni rezultat je kompleksniji, zato što u okviru jednog takvog partnerstva ne možete izraditi neku jednostavnu brošuru, neku ipak morate izraditi, na primjer, neki priručnik, nešto što je, ili ako je platforma, neku interaktivniju platformu i slično. Ali iznosi za partnerstva za saradnju su 120.000, 250.000 i 400.000 evra. Tako da, u dogovoru sa partnerima, podnosilac prijave bira jednu od ove tri sume. I ono što je možda zanimljivo da napomenemo jeste da, za razliku od ovih projekata mobilnosti, u okviru projekata partnerstava ne postoje predefinisane budžetske linije. Ne postoje aktivnosti koje neko mora da sprovede. Naravno, postoje aktivnosti koje se negde podrazumevaju u svakom projektu, ali podnosilac prijave je taj koji odlučuje koje će aktivnosti sprovesti, u kom vremenskom intervalu. U okviru prijavnog formulara on sam imenuje aktivnosti koje želi da sprovede i izračunava budžet za svaku od aktivnosti. Međutim, važno je da se taj ukupan budžet svih aktivnosti uklopi u jednu od ovih fiksnih suma. Tako da, to je recimo za neke olakšavajuće okolnosti što moraju sami da računaju budžet, a za neke pak otežavajuća, što im formular, prijavni formular sam ne računa budžet, nego oni moraju da razmisle o tim detaljima finansijskim. I sad, da li ste primetili možda, kada govorimo i o jednoj i o drugoj grupi partnerstava, šta su to možda neke najčešće prepreke, neke najčešće izazovi sa kojim se suočavaju? Ok, sad dotakli smo se vrlo često kroz ove diskusije tema i da je važno da je dobro napisana prijava, ali u tom procesu šta ste primetili što možda negde njima nekakav kamen spoticanja, a što bi bilo važno sada da pomenemo i da negde stavimo do znanja nekome ko sada razmišlja recimo o aplikaciji? Što se tiče same realizacije projekta, naravno da se dešavaju neke nepredviđene situacije. Tako da, ne bih samo da ovo zvuči obeshrabrujuće za one koji nas prate, ali dešava se recimo... Prosto samo da imaju na umu da razmišljaju o tome. Apsolutno. Desi se naravno da neki partner na projektu odustane od projekta, da možda ne realizuje aktivnosti na način na koji je to zamišljeno. Dešava se da neke aktivnosti ne mogu da budu održane uživo, kao što je bio slučaj prethodnih godina, pa su onda korisnici morali da se snađu i da te neke aktivnosti odlože ili da ih održe virtualno. Tako da su sve to moguće prepreke. Zato je veoma važno prilikom odabira partnera da se bira zaista organizacija koja opet, ili uopšte partner koji ima iskustva sa tom temom, može da se pronađe partner možda i preko neke preporuke ili preko ličnih kontakata. Postoji mogućnost da ukoliko je institucija, organizacija već sarađivala sa nekim partnerom na nekim prethodnim projektima, prosto može tog istog partnera sa kojim ima pozitivno iskustvo da uključi u ovaj tip projekata. Ali koji god problem da je u pitanju, koja god prepreka, svakako je u najvećem broju slučajeva sve to rešivo i ne odražava se negativno na
sam kvalitet projekta, odnosno na krajnju, da kažemo, ocenu projekta. Zato što se i mi trudimo da imamo razumevanja i korisnici, ukoliko do tako nečega dođe, oni nam uvek adekvatno obrazlože, dokumentuju na adekvatan način, tako da ne postoji mogućnost da mi to na neki način ne prihvatimo. Prosto, kada je u pitanju viša sila, ili recimo ako neki partner odustane od projekta, uvek postoji mogućnost zamene partnera, tako da uvek postoji neko rešenje, ali korisnici svakako treba da se obrate fondaciji Tempus i svom savjetniku i neće biti problema sa daljom realizacijom projekta. Da, mislim da je to važno da znaju da dakle tu nema nekakvih posljedica ako neko od partnera odustane ili već šta god da se dogodi, da ostali koji učestvuju u tome... Da, s tim što uvek moramo da vodimo račun o onom minimumu konzorcijuma. Znači, ako organizacija ima jednog partnera i taj partner odustane, a organizacija umeđu vremenu nije pronašla drugog partnera kao zamenu, to može da bude problem i to jeste problem, jer onda prosto projekat kao takav ne zadovoljava taj minimum i ne može da se realizuje. Ali ukoliko, recimo, taj partner razmišlja da odustane, na vreme obavesti koordinatora o tome, koordinator umeđu vremenu uključi partnera, tako da samo je bitno eto, da se opet vodi račun o nekim formalnim tim kriterijumima. Ali, generalno gledano, u najvećem broju slučajeva su sve to prepreke koje se manje više lako prevaziđu. I sad nisam sigurna, da li smo pomenuli cikluse za prijavljivanje, da li oni uopšte kao takvi postoje? Postoje, naravno. Za ovu vrstu projekata, odnosno projekata partnerstva, postoje regularna dva konkursna roka godišnje, tako da prvi konkursni rok bude obično u martu, a drugi konkursni rok početkom oktobra, tako da naredni konkursni rok koji nas očekuje je zapravo ovaj oktobarski rok, gde je krajnji rok 4. oktobar, tako da svi oni koji razmišljaju da se prijave, eto imaju šansu da pokušaju i da podnesu projektnu prijavu. I nadam se da ćemo ovo danas biti tekako od koristi. Dijana, hvala vam. Da li možda postoji još nešto što ste vi namerili danas da podelite sa ljudima koji nas gledaju i slušaju, što se nismo dotakli kroz ova pitanja? U suštini, pomenula bih samo eto, ukratko neke preporuke, savete, mada je o tome govorila koleginica Martina, ali svakako možda za one koji se... Njih nikad ne odmet, svakom sada slučaju. Sada uključuju, da, koji nisu ispratili ovu prethodnu sesiju. Uvek savetujemo svakako da budu koncizni i jasni kada pišu projektnu prijavu, da detaljno obrazlože i svoju ekspertizu, ekspertizu partnera, da prosto postoji neka logična nit od početka do kraja u samom projektu i... Važno je da i ta organizacija koja podnosi projektnu prijavu negde izvrši neku analizu potreba, zato što kada znamo koje su potrebe organizacije, možemo vrlo lako da definišemo ciljeve. Kada definišemo ciljeve, onda je jasno šta želimo da postignemo tim projektom za koji se prijavljujemo i za koji tražimo finansiranje. Tek onda, kada se definišu ciljevi i potrebe same organizacije koja želi da podnese prijavu, onda može da, naravno, započne sa traženjem partnera. Što se tiče traženja partnera, već sam pomenula neke od načina, ali uvek je tu i platforma Evropske komisije, a to je Erasmus Plus platforma projektnih rezultata, na koje se nalaze svi odobreni Erasmus Plus projekti do sada. Tako da postoje različiti filteri na toj platformi, gde svaka organizacija, institucija može da pretražuje recimo po temi ili po tipu organizacije i slično, da vidi koji projekti su sprovedeni, koje organizacije su učestvovale u sprovođenju tog projekata i da na taj način direktno možda kontaktira neku od tih organizacija. Tako da kada se pronađe partner, onda može da se započne i sa pisanjem projektne prijave. Tako da mi uvek savjetujemo da se opet za sve nedoumice i obrate nama, Fondaciji Tempus. Prosto, zaista se trudimo da im damo i odgovarajuće komentare, smernice i samim tim postoje veće šanse kada oni unaprede svoju projektnu prijavu, veće su šanse da ta njihova prijava, ako je naravno kvalitetna, dobije finansiranje. Dobre ocene. Hvala vam, Dijana, na vašem vremenu i na svim ovim informacijama koje ste podelili danas sa nama. Bilo ovo Dijana Milićević iz Fondacije Tempus. Pozivam vas da ostanete i dalje ovde, budući da slede razgovori o mobilnosti u oblasti sporta. Hvala vam.